Zbog ogromnog interesovanja, nastavak velikog serijala Najlepše bajke za decu. Uz Blic vaše omiljene dnevne novine. Svakog ponedeljka tokom januara poklon CD sa audio pričama. Magični užitak za naše najmlađe. Čitajte Blic. Najviše kupujem poklone najdražima, knjige, nakit, drugaricama, porodici, deci kupujemo, igračke. Sitnice. Pa nemam pojma. Eto, šolje, na primjer, vidiš. Šolje, blokčiće, lančiće i tako dalje. Za prošle godine više kupovalo? Jesmo. Prošle i pretprošle. Znači, u zadnjih 10 godina sve manje i manje. Pa, što se mene tiče, ja više kupujem ove godine. Imam veću novogodišnju euforiju. Pa, parfeme, majice. Uglavnom sve ono što kupujemo i ovako uopšte. Sve što spada u poklon, nije bitno. Skupio već nešto? Jes. Šta? Duks. Sad je veća kriza i manje se kupuje. Nešto malo za sebe. Za doček nove godine, jesam se malo počastila. Kupila jednu lepu suknju. Pošto bluzu imam, tako da... Za doček, da. Šta kupeš za novu godinu i da li očekuješ poklone? Pa, očekujem poklone. Očekujem poklone od mame, tate, od rodbine, od drugara. Kupovat ću ja drugarima i tako. Ali ništa samo sebi. Pretpostavljam, neću kupiti, ne znam. Šta kupeš drugarima? Pa, otići ću u shopping, kupit ću neku majicu, neku kapicu, ne znam. Videću.